Izložba sjaji velikana italijanskog dizajna otvorena je u salonu Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu u godini kada se održava 21. trijenalu u Milanu pod nazivom 21. vek dizajn posle dizajna i obeležava 90 godina aktuelnog sedišta ambasade Italije u Beogradu. Originalni nacrti interijera italijanskih ambasada iz 1926. godine, koje su skicirali Gio Ponti i Tomas Buci, prikazani su u Italijanskom institutu za kulturu. U zgradi ambasade u Birčaninovoj i danas se nalaze pojedini predmeti koje su dvojica dizajnera osmislili još početkom prošlog veka. Zgrada ambasade Italije u Beogradu nastala je iste godine kada je bio i konkurs za uređenje interijera, a osnovna ideja bila je da se na najbolji način predstavi italijanski stil kroz različite periode, počev od baroka. Osim crteža izložene su i lampe od raznovrsnih materijala. Na prvi pogled veoma skupocenih, ali u tome i leži tajna italijanskog dizajna. Pojedine lampe koje izgledaju kao da su od metala u stvari su izrađene od stakla, dok neke za koje bi bili uvereni da su od stakla izrađene su od plastike. Posebnu pažnju privlači boka lampa koja je pravljena od duvanog murano stakla, a zbog specifičnosti izrade ne postoje dve identične boka lampe na svetu. Ceo svet centar dizajna vidi upravo u Italiji. Sam dizajn je po sebi kompleksan jer tu imamo spoj industrije, tehnologije, nauke, kreativnosti, a tajna italijanskog dizajna je upravo u pronaloženju ravnoteže između tih elemenata. Vrata Italijanskog instituta za kulturu će biti otvorena narednih 15 dana za sve koji žele da vide crteže interijera ambasade, kao i lampe italijanskih kompanija koje već čine deo istorije dizajna i nalaze se u kolekcijama muzeja širom sveta. Ulaz na izložbu je besplatan. Violeta Kojić, Televizija Pink,